Sve ide po zasluzi, mislila sam. Stoga se nikada nisam plašila da se zauzmem za svoje ideale, da odbranim ono u što verujem, u čemu se ljudi moje veroispovesti mole, što im omogućava da noću spavaju spokojno. Anastasija Roganović rođena je 2002. godine. Završila je osnovnu školu Filip Filipović, a potom i gimnaziju u Čačku. Pisanjem se bavi od malena. Do sada je objavila dve knjige, Pisac u mraku i Dnevnik bez ocena, a u njenoj trećoj knjizi Reč, odjek i tišina utkana su sva pitanja koje su svojstvena mladom piscu. Pratimo zato priču jedne žene koja je u zatvoru samo fizički, ali u suštini to je jedna metafora za život i za situaciju u kojima nas život prividno zarobljava, ali iz kojih sami moramo da na ovaj ili na onaj način isplivamo i da se snađemo prosto, da to razrešimo, da se vratimo na svoj put. Pisanje je nekako izabralo našu mladu sagovornicu i pre nego što je ona toga bila i svesna. Beli papir je ponekad možda i njen najbolji prijatelj. Tu nema tajni. Sve je vidljivo onome ko želi da vidi. Ukoliko neko može da se poistoveti sa time što sam ja pisala i ukoliko na kraju krajeva može iz toga da izvuče neku pouku i nešto što bi kasnije to mogao da iskoristi, to mi je još veće zadovoljstvo. Naravno da je još i lepši osjećaj kada znate da je to neko je pročitao to nešto što ste vi pisali i zapravo počeo da razmišljate o nekoj stvari o kojoj nikada pre nije razmišljate. Također veoma značajna stvar zato što otvarati nekome vidike i generalno ukazivati ljudima na nešto na što možda nisu, na što ne obraćaju pažnju ili što nisu primetili ili što primećuju, ali ne pridaju nikakav značaj. Anastasija sledi svoje snove. Ona je iskrena prema čitaocima, ali i prema sebi. I zbog toga njeno stvaralaštvo ima posebnu vrednost.